Dušan Arsenić. Jedno lice, 1000 talenata. Čovek koji svojim radom, kreacijom i umećem već 3 decenije čini Valjevo vidljivim. Obojenim i bez imalo skromnosti čini ga gradom koji, uprkos ruži nepovoljnih vetrova za kulturu, odoleva kiču, šundu i drugim jeftinarijama koje se stavljaju pod okrilje umetnosti. U srcu Beograda, u prostorijama galerije Singidunum, ovaj neverovatan umetnik organizovao izložbu pozorišnih plakata koja je okupila Valjevce iz Valjeva, Valjevce iz Beograda i sve one druge Valjevce koji su ponosni ne samo na Arsenića, već i na mesto svog rođenja. Dušan Arsenić je jedan redak čovek, talentovan, koji je jednostavno uspeo u jednoj sredini kako je Valjevo, malo i bez pozorišta, bez nekih intenzivnih kulturnih događaja, izuzimajući Jazz Fest, u koji je on takođe uključen u smislu grafičnog dizajna, uspeo je da napravi jedan poseban stil u grafičkom dizajnu i da se probije i van Valjeva i van Srbije u svakom slučaju. I ja sam jako ponosna što sam večeras ovde u prilici da otvorim izložbu i u prilici da jednostavno prisustvujem ovoj izložbi. Dule Arsenić je, dakle, pre svega arhitekta, zatim dizajner, zatim scenograf, grafički dizajner i ne znam šta bi sve već rekao. Kada je došao do toga da organizuje izložbu ovde, mi smo u ime Kulturno-prosvetne zajednice, Centar za kulturu Jevraševića, uz malu pomoć grada i Valjevske pivare, uspeli da mu pomognemo i samo prisustvo velikog broja ljudi, pa čak i Valjevaca iz Valjeva, ali pre svega ovih u Beogradu, večeras na ovom mestu govori da smo u tome uspeli, što mi je jako drago zbog Dula, jer to govori o jednom kontinuiranom radu od 30 godina koji smo mi prošle godine takođe preko Kulturno-prosvetne zajednice uspeli u jednu njegovu monografiju u Atmosfera 30 godina umetničkog rada da upakujemo i da prikažemo. Zaista mi je drago što je ovoliki broj ljudi večeras, drago mi je da i zbog Dula i zbog svih nas što smo večeras i verujem da nećemo na ovom stati. Imamo još nekoliko ideja koje su se tokom ovoga organizovanja ove izložbe javile, kako uz pomoć udruženja Valjevac u Beogradu da na još bolji način promovišemo pre svega umetnike koji žive i rade, dakle stvaraju u Valjevu i kao što Marija, naša draga prijateljica i Dulova, koja inače scenograf u ateljevu 212 reče, neverovatno je da jedan čovek se bavi pozorišnim plakatom i da u Beogradu ima izložbu pozorišnog plakata dolazeći iz grada u kome nema profesionalnog pozorišta. Dakle, ne znam šta bi još više rekli na tu priču, sem da je verovatno vreme, krajnje vreme da je Valjevo dobije profesionalno pozorište i da će u njemu naravno pre svega biti mesta za ljude poput Dušana Arsenića. Ako je ceo pozorišni proces jedan čin koji traje, ako reditelj određuje nekakav ključ, ako glumci određuju nekakav izgled predstave, ako reditelj daje smer predstavi, a pisac daje priču, Dušan Arsenić je taj koji daje pečat i to kroz svoje plakate. Dušan Arsenić nije samo vešt crtač i izuzetan dizajner, on je čovjek koji promišlja i koji zna pozorište i koji u jednoj slici, u jednoj formi daje zapravo bit, daje suštinu, daje poruku svake pozorišne predstave što retko ko ume. I nije ni čudo što je Dušan pokupio toliko nagrada u svom životu i još će sigurno pokupiti, jer je zaista jedan od najvećih autora pozorišnih plakata u ovoj zemlji. Zapravo njegovi plakati su jedan niz pokušaja da se pokaže koliko Valjevu treba, osim kvaliteta predstava, da mu treba i jedna infrastruktura, da mu treba ono što se zove stalno ozbiljno profesionalno pozorište. Ja mislim da on to provlači kroz svaki od svojih plakata. Ovo je jedna posebna situacija. Dule Arsenić, pre svega moj dobar prijatelj, a s druge strane, ja sam njegov veliki poštovalac, jer mislim da je on umetnik par excellence i mislim da je on odavno zaslužio da na bazi i regiona i šire ostavi jedan veliki trag. I mislim da čovjek stvarno radi nešto potpuno autentično, specifično i ja uvek kad dobijem neku informaciju da se nešto događa u Valjevu, prvo što pogledam to je plakat koji je radio Dule. Jer to je pre svega u stvari najbolji poziv za nas neke koji tražimo određenu vrstu umetničke poruke u svemu. I mislim da Dule kao čovjek koji je čitav svoj život ostao u Valjevu i svakomu čast na tome, jer mi neki smo vezani za Valjevo, ali smo otišli pa smo
obišli jedan veliki krug, on je ostao u Valjevu i ispisivao te najdivnije stranice tog grada. Kako ekskluzivno saznajemo, izgled omota najnovijeg albuma grupe Neverne Bebe bit će poveren upravo Arseniću. Hoću da mu poverim potpuno sa ono velikim poštovanjem kompletu tu neku našu novu estetiku. I lično mislim da su ovde neki ljudi koji stvarno vrede, jer mislim da je on večeras u epicentru i svaka mu čast, ja mu se divim. Uvek skromno i gotovo tiho, Arsenić govori o svom radu. Kao čovek koji ne voli preterano da ističe svoj neverovatan talenat, uvek mu je lakše da dela pokažu njegovu suštinu. Ovog puta nije nam mogao pobeći. Najveći broj ovih plakata je vezan pre svega za Valjevo. Radio sam ja i za druga pozorišta, i za Kragujevačko pozorište, i za Joakim Vujić, i čak sam jedan plakat radio za Telje 212 svoje vremeno. Ali je najveći broj ovih plakata vezan za Valjevo i to je svojevrsni paradoks da grad koji nema profesionalno pozorište da ima tako interesantan, dinamičan pozorišni život. Vodi se računaju tome da se ispoštuju svi standardi u propagiranju predstave, tako da je pozorišni plakat ima istaknuto mesto. I u tom smislu je i taj, kao kažem, taj standard koji je postavljen vrlo se poštuje i već je naišao na određen odjek. Valjevsko pozorište se čak i ne tretira kao amatersko u širim krugovima. Evo, kako ste vi saradnji sa kolegama iz iste branše? Pa ja sam u sjajnim, ja stvarno nikad nisam imao nikakav problem sa kolegama, vrlo smo kolegijalni, pokušavamo da se ispomažemo gde god možemo, a kažem, to što sam radio u Valjevu, to su primetili kolege iz Kragujevca, pa su me angažovali. U Kragujevcu sam radio čitav niz nekih predstava, što je meni bilo jako interesantno i lepo. Gde ste cenjeniji? Šta mislite? Van Valjeva ili u samo Valjevo? Interesantno pitanje. Pa to je onako stara priča, to je neka srpska, kako kažem, karakteristika. Nije to uopšte nešto što su ljudi tek tako rekli, izmislili. To se ima, vrlo je zasnovano na nekim činjenicama. Pa ja mislim da mene ljudi u Valjevu vole, mislim da bilo bi, kao kažem, od mene i neskromno i bilo šta drugačije da kažem. Izložba pozorišnih plakata Dušana Arsenića biće otvorena do subote 27. februara u Beogradu. Ukoliko ste u prilici, a volite da prošetate Knez Mihajlovom ulicom i usput se ponosite što ste Valjevac, povedite nekog iz drugog mesta baš u galeriju Sigindunum, gde je naš grad i ono najbolje iz njega prikazano u najboljem svetlu.